Evo i ovaj moment koji je zaista meni bio jedan od omiljenijih, Salorin, to je pobednica prošlogodišnje na Eurosongu. Recimo, tada sam baš uživala, devojka mi je rekla, izgledaš prelepo. Meni je taj moment, kao i ti sada što si me lepo nahvalila kada sam ulazila, pa sam se onako malo i postidala, ali sam shvatila, pa ja sada uživam u tom poslu. Nemam taj strah što ću da je pitam šta će, da li će. Opustila me i taj moment mi bio super. Dobro, bitna je ta potvrda. Tako je. A ovaj moment, ovo je intervju na koji sam jako ponosna. Zašto to kažem? Zato što je, mislim, ovaj posljednji intervju koji je Dušan Vlahović dao za naše medije. To je na samom prelasku iz Fiorentine u Juventus. I jako je bilo teško doći tada do Dušana. Ja sam mu beskreno zahvalna na tome što je mi učinio čast da uradim intervju sa njim. Iako je bilo teško, tad je bilo još tek završila se korona. Mi nismo imali, neki od nas nisu bili vakcinisani, potvrde vakcini, oni nisu hteli da nas puste. Pa to baš je bilo onako komplikovano dosta, ali Dušan nam je pomogao da dođemo do tog intervjua. I svaki od ovih snimaka koje ste prikazali, ja imam priče za njih. Razumete, imam zaista dosta iskustva i negde svako od ovih priča su mi dali neku lekciju. Ti si uvek imala neku ekskluzivu i kada govorimo o Siniši Mihajloviću, koji uvek negde sa tobom prvo razgovarao, imala si tu sreću da imaš zaista sjajnu saradnju sa mnogim ličnostima. Došla si do toga svojim radom i trudom zapravo. Da, ja volim ovog da kažem, da budem iskrena. Sinišu Mihajlovića upoznala sam, mislim, privatno se znamo, nevezano je to za posao, bliska sam sa njegovom porodicom i tako je nekako i došlo do toga da uradimo intervju, da kažem da je bio slab na moju profesiju i na mene privatno, znajući koliko se trudim i ja to sam, ne mogu da opišem koliko poštovala i koliko je meni značio taj intervju. Nažalost, sudbina nije, imala je drugačije planove i nije baš želala da se dugo družimo, ali mi smo tu sada da čuvamo sećanje na njega. To radimo kroz stalne teme i priče i eto, pred kraj godine uradili smo, moj kolega i cela ekipa radila je serijal posvećen njemu. I prvi intervju njegovog brata uradio je moj kolega. Videli smo i te kadrove malo pre i njemu sam beskreno zahvalna i tada je po prvi put ispričao neke stvari koje javnost nije znala, a koje se tiču same borbe Sinišine sa tom opakom bolesti. Kada smo, Zorice, kod ekskluzive i kod toga šta si sve radila, gde si sve stigla, ti si dobila poziv, to jest pitanje, da li sutra letiš u Boston? Istina. I ti si rekla, letim, pakujem se, odmah ustajem i odlazim. Otišla si u Boston i izveštavala o slučaju Ane Walsh. Kako je to iskustvo? Kako bi opisala taj moment? Da li je to najveći izazov, izvini? Mislim da jeste. Mislim da jeste. To je isto jedno preveliko iskustvo za mene. To sam prethodno gledala samo u filmovima. I mislila sam da to nikada neće doživjeti, to kod nas generalno i nema. Da, 3. januara, nažalost, uginuo mi je pas i bila sam baš jako, jako tužna. U isto vreme, nažalost, ova žena koju gledamo je nestala, proglašena je nestalom. I priča je počela jako da se širi, ne samo Amerikom, nego naravno i Balkanom, jer je ona iz Beograda, ona je naša Beograđanka. Tada je sve buknulo, sećamo se. Tako je, i vest je preplavila medije i ljudi su se interesovali, bukvalno su je iz minuta u minut su izlazili vesti, kako je potraga tragala, tako su vesti izlazili. Urednički tim Telegrafa odlučio je da pošalje ekipu u Boston i da izveštavamo sa lica mesta. Budući da sam ja imala američku vizu, odluka je pala na mene. Meni je to dobro došlo da se sklonim odavde i baš onako od teškog perioda.
i uopšte nisam bila u tom trenutku svesna u šta se ja upuštam. Ja sam razmišljala samo ću sklonit ću se odavde, sad ću ja to lako uraditi, to će se ići lako, naravno da nije išlo lako. Tri lokacije su bile u pitanju koje su bile potrebne da se obiđu, a to je evo upravo jedna od njih, ovaj sud u koji je Bran Volše doveden, njihova porodična kuća koja se nalazila u Kohacetu, porodična kuća njegove majke, kao i dve lokacije na kojima je on kupovao sredstva za čišćenje, odnosno bacao smeće za koje se sumnja da su između ostalog i njene delovi tela. Kada sam došla tamo, obišla sam sve te lokacije, razgovarala sa ljudima, dobila mnogo informacija, ali moj najveći utisak bilo je samo izvođenje njega pred tužioca, gde mu je pročitana optužnica. Ja sam prisustvovala tome. To je zaista izgledalo kao u filmu. Ja sam došla ispred, nisam imala ni akreditaciju. Ispred suda u tom trenutku svi vodeći svetski mediji američki sa reportažnim kolima. To je toliko profesionalno i veliko da sam ja bila razmišljala, Bože, šta ja ovde tražim? Ja sam ovako bila sa telefonom i sa stativom za telefon, čisto mi se ne bi drmao kadar. I stala sam ispred suda i pitala sam jednu koleginicu kako da uđem sada, koja je procedura. Nisam jednostavno, ne znam proceduru jer nije identična kao kod nas. Kod nas znamo kako se to radi. Rekla, morali ste pošaljete akreditaciju, sada je za to kasno, sumnjam da će vas pustiti. I naravno, moje to sumnjam da će vas pustiti je opet bio kidač kod mene, da. To je kada kažu ne možeš i ti dokazuješ da možeš. Ja sam stala na ta vrata ulazna od suda, čekajući da oni otvore. Kad se otvorili, ja sam prva ušla, prošla skener, ona i kao na aerodromu, znate, za detektor metala i ostalo. I sad su me pitali, dobro, gde ti je akreditacija? Ja sam rekao, nemam. Oni kao, kako? Ja kao, pa nemam, nisam znala, ja sam juče stigla kod nas, ja sam naravno našla tužnu priču da je, nije tužna, to je realna, ali bila sam onako pokunjena i rekla kako kod nas to zaista tema broj jedan, kako smo mi došli sinoć, kako nismo imali vremena kada, onda smo mi proveravali tamo, odveli mi u zasebnu prostoriju, sa mnom uvek neki problemi, proverili, ja im dala preslegitimaciju naše firme, redakcije, pardon, Telegrafa i onda mi je toliko su bili ljubazni da su mi na kraju rekli ok, u redu, ali izborila si se za svoje mesto u redu, ući ćeš, ali je kao jedan savjet ima preko 300 akreditovanih novinara, u sudnicu može da uđe 175, tako da moraš da se izboriš za svoje mesto. Nakon što su me pustili iz te prostorije, ja sam otrčala ispred sudnice i zabila se ispred onih vrata. Tako da samo da bi ušla i ušla sam i videla ono što sam do tada gledala samo zaista na filmu.